Kuma. Hoćeš. Hoćeš. Aha. Hoćeš. Nećeš. Gdje sta Raja? Ja sam Vili, ja plešem Vilio. Pije. Ako ga odvesti ćemo skupa stanova. Gdje ste Raja? Ko je vas? Akcija je bolja sa frizura, kada se je malo radio. Pa jesam radio. Ono gdje je gel za tuširanje i ono gdje se omekšivar za kosu. Šta znači omekšivar? Subrina. Šta je subrina? To je ono koji ima malo, pa poslije zbranja se stavi. Šta ko ima malo? Tvrđu u kosu da se more potrošiti. A, ništa. A mi je malo zalt viće, iako je kiša padala. Ankce je dobar ovaj klip, naš. Vili. Akju. Vili, ajku. Molim te, Karlo, napomni skadna, molim te. To je dosadno. Maka sante ja. Mika, sante ja. Ali Vili ja. Ono što ti dosada. Vili se javlja u kadru. Vili želi da porazgovaramo s gospodinom. Amo do gospodina. Gospodine Vili, kako vi reagirate na tu situaciju da ja uzmem sad malo Milke od jagode da ti mučiš? Aha. Dobar si. Imamo dvije. Ovo je bolja. Ja, rećeš li joj neš baba s menom, šću? Šta je siruna? Hajde, žena.